Nastavljamo sa jutarnjom kafom, pripremili smo jedan vrlo zanimljiv i lep recept koji smo vam preporučili. Polako se oprašamo od margarete za ovo izdanje jutarnje kafe. Ja samo molim, evo i ja, odnosno Milka i ja smo dobile ove lepe knjige, tako da evo, margareta, molim vas, potpišite mi i ono što bih ja rekla, znači ako želite prosto da, jeli, imate, da se obratite margareti, može svakako i mislite da može, što kaže, što to potencira margareta i mislite i osjećate da ona može da vam pomogne, evo ja ću vam reći, znači margareta.vesna@gmail.com. Margareta mi je rekla, znači, da mogu da vam dam njen mail i eto, pišite pa se dogovorite. Hoće biti nekih i možda Facebook profil, da, tu se puno koristi, da, Margareta naravno. Vesna i sigurno će me naći. Naravno. To je nekako nešto što ja najviše. Svi, nemaju svi, istina, da, da, stari istina. Ljudi nemaju, istina. Tako da, a možda imaju neke probleme. Hoćete imati neko predavanje sad skoro ili nešto što možemo da najmo? Biće uskoro, imamo sad evo u tom novo otvorenom Simfonija holističkom centru. Dobro. Na Novom Beogradu imamo nekih dešavanja lepih, pa budu i besplatnih predavanja i evo sad za vikend će biti jedno, doduše tretira temu čitanja aure i tu se često odvijaju naše predavanje. Tako da mogu da me kontaktiraju i da dobiju naš sadržaj, šta je ono što nudimo. Dobro, ajde još jednom da zaključimo. Znači, Margareta, šta je ono što vi, da tako kažem, forsirate, na čemu insistirate i šta? To je najvažnije, ne forsiram ništa i ne insistiram ni na čemu. To je ključna reč u stvari. Ajde da se opustimo. Znači, da potpuno onako se prepustimo sa poverenjem životu. I osluškujemo sebe. I da osluškujemo sebe. Ono što sam u jednom trenutku napomenula je kako taj moj neki dan izgleda. Dakle, zaista, ja sam sada na nekom tom nivou svesti kada mogu stvarno sa potpunim poverenjem da slušam sebe. Ali to je jedan bio proces za mene u koji sam ipak zakoračila sa poverenjem da ću biti podržana i jesam podržana, da dođem do tog nekog svog optimalnog zdravlja i stanja, neke lakoće i radosti koju, da kažem, sada živim i kako to može još bolje da bude, jel? Znači, i šta je još to za mene moguće. I ono što nekako taj moj dan izgleda u stvari jeste da pratim te simptome, da slušam svoje telo, čak i to šta će da obuča i kako će ne gledam vremensku prognozu, nego gledam, jel, taj osjećaj svoj pratim. Naravno. Ono što praktikujem, da jedem što laganiju hranu, da me to ne opterećuje mnogo, jer fizički sam aktivna, dosta vežbam i ja, i kad se prejedem ne mogu da vežbam, jel? Znači, kad jedem što laganiju hranu, onda mogu. Izlažem se suncu onda kada je ono blago, jel tako, bez zaštitnih krema. Meni je zaštitna krema moje voće, jer u stvari ti antioksidanti koji se stvaraju u telu me štite zapravo od prejakog sunca i tako. Hodam bosa po goloj zemlji, znači, evo, često možete me vidjeti po parkovima, izujem papučice i polako bosa, znači da dođemo u taj kontakt sa majkom zemljom, jer se i kroz to čistimo i kroz to se hranimo. Hrani nas sunce, hrani nas vazduh, znači puno izvora hrane. Redovno optimalno spavam, trudim se da legnem u neko što pristojnije vreme, što se kaže. Naravno, takav je život da mi sada, ljudi rade noću, mislim, to je nije nešto što je optimalno za zdravlje, ne podržava. Ali, kažem, kako je moguće da što više optimizujemo, da što više sebi damo tog prostora da živimo sa tom lakoćom, znači, legnete 10-11, poželjno bi bilo. I ranije ako možete, ali znači, eto, kažem, nešto to, da u tom periodu kada se taj melatonin stvara između 10 i 2 ujutru, recimo, da stvarno spavamo i da smo tada odmorni, ustanemo odmorni u 6-7 ujutru, zakoračimo u dan i kažemo, dragi Bože, kakvo čudeso možda mi isporučiš danas. Da, eto, čuli ste, dragi gledalci, evo, opraštamo se sa Margaretom Vesnom, ali samo, jeli tako, dogovorit ćemo se još i vidjet ćemo se ili u jutarnju kafu ili neku drugu emisiju, svakako se dogovaramo. Idemo i slušamo vremensku prognozu da vidimo kakav nas to dan, kao što reče Margareta, očekuje danas. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji danas pretežno sunčano i umereno toplo. Duvaće umeren severozapadni vetar na istoku Srbije povremeno i jak, krajem dana u slabljenju. Najviša temperatura od 24 do 28 stepeni. U Beogradu danas pretežno sunčano i umereno toplo. Duvaće umeren severozapadni vetar. Najviša temperatura 26 stepeni. Relativno povoljna biometeorološka situacija pogodovaće većini hronično obolelih i osetljivih osoba. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu promenljivog raspoloženja i blaže glavobolje. Imamo na vezi i Lastu, tako da slušamo i te informacije.
Dobar dan, poštovanje, pozdrav vama i vašim gledalcima. Danas se saobraćaj u Lasti odvija u skladu sa redom vožnje za rani dan četvrtak. Ukupno je angažovano 475 autobusa za obavljanje 4773 redovna polaska u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni. I prema informacijama koje dobijamo od dispečerskih centara svih poslovnih organizacija i radnih jedinica Laste, do sada su polasci obavljeni bez zastoja, bez nekih većih kašnjenja. Nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana i da će planirani red vožnje biti do potpunosti ostvaren. Svi putni pravci su prohodni, vremenski uslovi su idealni za odvijanje saobraćaja, tako da nema nikakvih teškoća u redovnom odvijanju saobraćaja u svim nivoima. U međunarodnom saobraćaju takođe nema nekih većih zadržavanja na graničnim prelazima, mada je već počela sezona godišnjih odmora i tako dalje, i normalno primetan je već i intenzitet saobraćaja, ali u principu sve funkcioniše u skladu sa redom vožnje. Autobus iz Pariza očekujemo po redu vožnje popodne časovima oko 15.30, iz Amsterdama treba da pristigne ovih oko 11.30 i tako dalje, a put većih evropskih gradova imamo danas polovske za Italiju, Padova, Vicenca, Verona, Breša, Milano, Genova u 11, autobus je krenuo, zatim za Montpellier, linija Beograd-Montpellier u 11 časova i za večernji polazak za Švajcarsku, St. Gallen, Cirih, polazak u 20 časova i naravno svi oni uobičajeni polaski za Hrvatsko i Crnogorsko primorje u punom broju, znači svi sezonski polasci saobraćaju, a sve detaljne informacije o tim polascima, cenama i sve drugo, rezervacijama i tako dalje, mogu se naravno izvršiti u našim agencijama, na autobuskim stanicama i tako dalje, a sve detaljne informacije i naravno upućivanje na druge službe mogu se izvršiti tokom svih 24 časa na telefon kontakt centra 0800 334 334. Putnicima i voznom osoblju koji su na putu ili te kreću, želimo srećan put i udobnu vožnju, vama lepi prijatan dan i još jedan srećan pozdrav iz Informativno-upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta, Beograd. Da, hvala vam na ovim informacijama. Idemo sada na još jedan muzički predah, a onda nastavimo, pijemo našu kafu. Dolazi nam u studio još jedna gošća, Milena Reljin. Ostanite uz nas. Staze ne vode i sve su slepe ulice, pod tvoje prozore me odvode da brojim tuđe poljupce. I još te sretnem kao slučajno, bar da ti ruku dovinem i pravim se da sve je normalno, a borim se da ne puknem. Pitaš kako mi je, a ja oči krijem, smehom suze pokrijem kad mi dođe. Više malo živim jer još sebe krivim kad sa njim vreme ne prođe. We'll be right back.
sam već najavila, priključila nam se još jedna dama, Milena Reljin, ritmička gimnastičarka, a tu nam je i dalje Milka Rajićević, nutricionista, tako da ćemo, eto sad odlično da je tu jedan dobar dan, da je jedan sportista tu, jeli, znamo, svakako Milena je naša poznata ritmička gimnastičarka koja do sada niko nije prevazišao ono što ste vi postigli, na žalost, da, ali možda će jednog dana. Pričamo mi danas o hrani, Milena, pa sada mene interesuje, vi kao sportista i dalje radite sa decom, kakva vama hrana odgovara, kakvu ste vi hranu konzumirali kada ste vi vežbali, da li je tu sad došlo do neke promjene? Do velikih promjena je došlo, mislim, naravno u periodu kad sam ja bila mala nije se na taj način uopšte ni obraćala pažnja na ishranu, na hranu, rekla bi da je bilo mnogo zdravije, zemlja je bila zdravija, da je ta naša hrana rasla i drugačije je uopšte bilo, nije se pričalo uopšte o nikakvim GMO hrani i tako dalje, mislim. Tako da prosto smo bili rasterećeni, da kažem, takvih stvari, a u naše vreme, u moje vreme, bio je jedan izbor čipsa, jedan izbor grisina i tako dalje, tako da nije bilo toliko tih nekih hrana nezdravih koje su bile lako dostupne, da kažem, nama kao deci. Mnogo smo se zdravije hranili, mislim da smo jeli onako mas hleb i jagode, paprike, jeli smo čokolade, pomoranđe, jeli smo voće. Ali to je čokolada, sastav čokolade. Čokolada, naravno, mislim, i mi sada se trudimo, naravno, naše ritmičarke moraju lepo da izgledaju i ono što je najvažnije, moraju da održavaju svoju... Ali da imaju i snage. Naravno, apsolutno, mišići moraju da se zdravo hrane, tako da one moraju sve da unose. Apsolutno, i meso, i crveno meso, i ne samo piletina, riba i ono što je preporuka nutricionista za one koji hoće da skinu kilažu i za nas starije. A deca, pogotovo ritmičarke koje već sa 4 godine ulaze u svet našeg sporta, pa onda neki najveći deo svog tog nekog rasta, razvoja, hormonske stabilizacije provode u sportu našem, moraju da se hrane pravilno da bi se kosti i mišići na pravi način popunili i porasli. Imamo opet nekoga na vezi, što mene posebno raduje. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Moje osobito poštovanje vama i vašim gošćama. Želim vam srećan praznik. Hvala. Moram da priznam da ja zaista sam postao vaš fan. Ulepšali ste mi danas dan. Ja sam sve suprot od onog što su vaše gošće danas pričale. Nezdravo se hranim, nezdravo živim. Da li imam šanse da ja sad promenim u kasnim 50. godinama svoj način ishrane i življenja? A gospođu Reljin pozdravljam. Davnih dana sam išao u halu Pionir da je gledam i da uživam u njenoj gimnastici i mogu samo da je pohvalim da ništa nije izgubila s godinama na svojoj ženstvenosti i lepoti. E sad... Imate još nešto da pitate, dobro? Hvala. Sad sam već počeo i da sumnjam, znate, kad ručam pa se dobro najedem, tašta mi kaže, uzmi zete još 2 sarmice da se ne bace. A žena mi sad nudi kremenadlicu isto. Da li one sad to meni iz ljubavi nude ili planiraju savršeno ubistvo? Znači, bolje da ja jedem ovsene pahuljice i te brokolije, to ne volim da jedem i cveklu i to. Sad sam stvarno postao podeljena ličnost. I na kraju samo 2 Konfučijeve, pošto sad živimo u eri Konfučija, znate da su mu podigli spomenik. Sad stalno mišljam zašto je on to rekao, da mi to malo prokomentarišete. Prvi put je rekao, lepota je mač sa 2 oštrice. To sam uvidio na sebi, pošto sam mnogo lep čovjek i stalno upadam u neke nezgodne situacije. A druga je pitanje za vašu gošću, zašto menjati partnere kad se sve svodi na isto? Mislim, od onih 4S, najviše mi se dopada ono što je rekla u vezi seksa. A to što smo... Aha, da, ja, vi se uvek vežete za taj seks. Zaista ste divne i zaista ste mi ovaj praznik ulepšale, jer zaista odskačite od svih mogućih ovih televizijskih gluposti i uživam, pravo da vam kažem, u vašem programu. Hvala Bogu, supruga mi nije tu da to čuje, inače bi posumnjala. Ja sam htjela da vas pitam sada. Hvala vama na ovim silnim komplimentima, ali pazite, Boga mi, ovo ide na YouTube, tako da supruga može to da vidi i čuje, ali svakom slučaju hvala i ostanite i dalje uz nas. Znači, evo upravo, sad pričamo o tome, ajde da pojedemo onoliko koliko nam treba. 50. godine jesu rizične godine. Prvo, gospodin koji je pitao da li šnicle, da li je sarma da se ne baci, je zaista u problemu. Znate, ako lagirujete sve u sebe, onda karton vaš će biti poguban.
to znači stari smo onoliko koliko su nam stali krvni sudovi, a ne koliko imamo godina. Drugo, ako da ne počnete istezanjem, znak pitanja je kako starosti očekujete. Treće, ukoliko se ne uobročite, nije da li ću da promenim nešto, nego da li ću da ostanem zdrav. Treće, 4S jeste nešto na čemu se bazira znači zdravlje. To je san, to je da jedete supu, to znači kašikom, da, ono što smo rekli, da jedete sirovo, zatim da budete znači fizički aktivni, da se bavite sportom, rekreativno i naravno seks. Znači sve to ima svoje pravilo, da biste vi opstali zdravi. Međutim, da biste bili zdravi morate da znate da treba da čuvate svoju porodicu, da je porodica osnov svega, da ne menjate partnere, jer drugo je rizikofaktor za sve drugo. Ono što je isto jako bitno, to je vi ste primer svima. Vi pokazujete onako kako funkcionišete prema tome. Ja kao nutricionista svaki dan u ordinaciji znači kažem jedite, pite i potrošite. Kad kažem pite mislim na vodu na prvom mestu, mislim na detoksikaciju organizma opet sa vodom, čajem u dogovoru sa stručnjakom, mislim na post, da li on bio duhovno, da li on bio samo telesni, ali to znači oslobodite svoj organizam od teških mesa. Imam jako puno dece, jer sam jedini nutricionista koji radim sa decom, između ostalog. Tako da ja kad kažem da sam nutricionista za decu, ja sam nutricionista za porodicu. Znači, porodica je ta i vi ste ti koji jednostavno sledite putoka zdravlja. Vi ste odradili sve i pokazali da ste još uvek vrlo aktivni. Drugo, vi ste neko ko će da prenosi znanje i to je ono što ste na startu rekli, moraju da jedu. Ja se ne bojim dijetoterapije, ja se bojim gladi. Da. Ja kad kažem, dijetoterapija nije gladovanje. Jer ako si glada, nisi sav svoj, u problemu si. Nauči kako da jedeš, kako da potrošiš. Ne puno gostomaka u krevet kao što gospodin kaže. Mirjana, koliko imate vi problema što se toga tiče sa i imali problema što se tiče pa ovih ima. Mladih ritmičkih gimnastičara? Pa ima. Najveći problem je tu negde oko 16. godine. Znači kada one prelaze upravo u tu neku seniorsku kategoriju koja je najvažnija, jel, uopšte u sportu, kod nas je to već sa 16 godina, onda one imaju poprilično problema, zaista. Što se tiče kilaže? Što se tiče kilaže, naravno, to je odmah jedno, ja kažem, vrzino kolo, jedno sa drugim ide, ta kilaža onemogućava njihov pokret, amplitudu njihovih pokreta, svega onoga što one treba da urede na treningu, a onda, nažalost, ono što je još gora posljedica, to je povreda. Znači, a onda povreda dovodi do pauze, onda pauza dovodi do još veće kilaže. Tako da je to neko još da pričamo, da vidimo. Ima još neko ko želi da se uključi i postavi nam možda neko pitanje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Na telefonu je Milena. Nisam tako mlada. Imam 59 godina. Operisala sam vratni dio kičme, radim vježbe, aktivna sam, nemam kilažu povišenu, 72 kg. Znači, trudim se. Ishrana mi je relativno normalna, ali kad dođete u neko određeno doba i kad sve čini svoje, malo stres, malo sve, to život normalno. Ne možete se sačuvati od svega. A kad se obratite bilo kome, lijepo je kad se kaže dođite kod doktora. Dođite kod doktora, tamo jednostavno morate se zakazati kod ovog doktora, kod onog, kod opšte prakse, pa trebate mnogo toga dočekati. Dok svi to dočekate, vi odustanete od toga. Ja ne, ja recimo imam neki svoj ustaljeni red. Ali od stresa, od pravila propisanih, mi ne možemo. I mislim da prvo od neke stvari prethodno treba riješiti da bi lakše došli do vas, da bi nam vi pomogli. Ja vam zahvaljujem, ali mislim da ste vi svi edukovani jako dobro i sve dobro govorite, tačno je sve to u redu, ali do vas doći je jako teško.
počeš od onih mladih koji je jako potrebno, pa danas do evo mene koja sam relativno već u trećem dobu. Hvala vama, stvarno ste da vam kažem nešto, prebukirani smo, to je jedna stvar. A neko ne može da čeka. Nemamo, ministarstvo ne zapošljava, tako da je i to problem. Drugo, evo, zahvaljujući medijima mi uspemo da dajemo savete, da li to pisani mediji, s obzirom da sam stalno na relaciji. Međutim, ono što ja, na primjer, svi nemaju sreće da budu vaši. Da dođu da od čuvenog sportiste dobiju prave informacije. Ja, na primjer, ono što mojim pacijentima kažem, uzmite, radite tibetanske vežbe. Zašto? To ne košta, ne morate da idete u teretanu. E dobro, ali ako se neko cijelog života ne bavi ničim, onda ćemo da vam kažem za početak ajmo da naučimo vežbe disanja. Ili možda početak, ajmo da naučimo vežbe disanja. Zašto, na primjer, Drino, vi dobro znate kako vam je težak posao i to koliko odgovorno. Ali mi ne znamo da dišemo, samo da vam kažem. A zašto vaše to? Znači, ne znaju da dišu. A zašto ne naučiti gledalca? Mi udahnemo iza kulisa, odigramo, pa tek onda kad se vratimo posle varijacije, onda izdahnemo to. Zašto? Zato su nam potrebni sportisti da nas nauče. Ajmo da krenemo od početka. Prvo treba da naučimo da pijemo vodu. Prvo treba da naučimo da se istežemo. Drugo treba da naučimo da dišemo. Treće, šta ćete vi odabrati? Moja unuka još uvijek je u dilemi. Ne zna šta da radi od svojih 10 godina. Voli fudbal, ali Partizan nema tamo klub. Dobro. Žensko. Voli tenis i fantastične rezultate, ali to je dva sporta. Da. Znači, ajmo sportistima koji zaista imaju cilj i koji su se tako opredelili, jer ona to radi od svoje 6. godine života, ajmo im dati šansu. Ajmo onima koji rekreativno dati šansu, ali vi nam trebate. Da, pa evo tu smo. Milena, počeli smo da pričamo o tim problemima. Jeli? Pa šta onda raditi? Ja znam, nekada je bio slučaj da recimo kada su balerine gojazne u inostranstvu, da se onda od njih tražilo da ne vežbaju više, da se ne bi od sala pravili mišići, pa onda poslije te neke određene dijete oni se vraćaju u sal. Šta vi savjetujete, kako to rešavate? A toga ima i u našem sportu, u nekim zemljama, prosto raznorazne su vrste, ne znam kako da ih nazovem, nisu to kazne, ali ajde, neke stimulacije, da li pozitivne, da li negativne, nekako da bi se... Dobro, i to je neki normalan period, jel tako? Devojčice ili devojke već stimulisale da oslabe. Mislim, ono što mi radimo, pokušavamo da ih edukujemo. Znači, od malih nogu, nekoliko puta smo imali i da kažem, neka mala predavanja naših nutricionista sa Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja sa našim takmičarkama i sa roditeljima našim, jer je naravno najvažnije ono kako se kuva u kući, kako jede porodica. Tako da je velika pomoć njihova izuzetno važna u održavanju telesne težine. Problem je kada devojčice dođu u gimnaziju, pa onda nemaju vremena, imaju dosta da uče. I onda je tu brza hrana. Da, i onda je tu uglavnom ta brza hrana. To je sad sve lako dostupno. Tu je negde u školskom dvorištu, u samoj školskoj zgradi. I onda oni jedu to nešto što je uopšte nezdravo. A naravno, u nekim periodima organizam potpuno drugačije prerađuje hranu. Nekada pojedete nešto malo, oslabite do uveče 2 kg, a nekada pojedete to isto malo, ne desi se ništa. Tako da nekako pokušavamo da ih edukujemo, pokušavamo da im savjetimo, da im ukažemo i šta je to, kako zdrava hrana i kako treba da se hrane i tako dalje, ali kažem, dosta to ide teško, ali to je sve sastavni deo i da kažem vrhunskog sporta, sva ta odricanja, ta volja, snaga je i u tome da se stoji. Vi ste zaista ovako postizali vrhunske rezultate. Čak sam jednom prilikom je bila tu kada, mislim, nemate toliko više vremena za vežbanje, ali boga mi sada kad uzmete obruč pa pokažete ovim budućim ritmičarkama
kao da svaki dan, kao da svaki dan vežbate. Pa hvala, da, ostalo je to, kažem, za ostavština iz prošlosti, ovaj, ali nekako trudim se ja lično, a mislim da to pogotovo ovaj, stariji treba da slušaju svoj organizam. Mm-hmm. Da, o tome pričamo. Meni neko da, rekao da, pre dve godine da ću ja da jedem ljuto, ja bih rekla ne, kakve uopšte ja ljuto ne podnosim. A to sad volite ljute? Sad obožavam. Da, topim sa, mislim, topim pokretač ljuto. Da, banane sam počela da jedem pre tri godine, nikad ih nisam jela. Jer je to tačno da taj organizam ali to magnezijum, to mislim da nešto mi treba i ja nekako se tako ponašam. Bilo je perioda kada sam vežbala, recimo pripreme neke svetsko prvenstvo, ja se sećam, nisam nikad imala nekih velikih problema, ali sam naravno puno mislila i kontrolisala se. Imam sreće što ne volim inače čokoladu, volim belu čokoladu, ne volim crnu, ne volim krompir, tako da neke stvari nisam ovaj od malena uopšte jela, ali je bilo perioda kada sam bukvalno jela za jedan dan onako parče sire i jednu živu papriku. Pa da, i to, i kako onda možete tako da izdržite? Tako pa, eto, izdržavala sam, ali ne preporučujem, znači naravno, to je nešto što eto sam ja osjetila da ja mogu da izdržim. Ali nikako ne preporučujem sada deci, ali kažem, zato sada u ovim godinama pokušavam i slušam svoj organizam onako, ono što mislim da mi sad odgovara i ono što mi se jede, ne ustručavam se. Da, o tom, da. Ali da vidimo i, mi malo ovaj, insert ritmički klub, je li tako, ritam, da ta, mi ste završili sada sezonu. Yes, da, 12. Malo, juna smo imali završen period. Pa, ali da vidimo malo kako to devojke vežbaju, pa ćemo onda još malo da pričamo i o hrani, a i o ritmičkoj gimnastici. Mene uvijek ovo posjeti na dobro ono klizanje Milku Babović, ono naše vreme, haljinica tako. Jel ovo Nastasi? Anastasi. A nije ne Nadža, nego kako se zove? Nat. Nat. Jes. Nije, jes, jes. Komentarišemo da ovo su puno dece. Koji je ovo uzrast? Pa ovo su one najmlađe i najslađe, naravno, od 4 do 6 godina. One su ove, naravno, kao i uvek otvorile tu našu reviju i ovo su već starije obrale revolite. Veliki aplauz, naravno. Da, ovo je Nastasija Gvozdić, naša prvakinja Srbije juniorskih kategoriji, devojčica koja ima 15 godina i zajedno sa Tamarom Obradović i Andrijanom Blažić je posle ove revije vežbala na Evropskom prvenstvu u Izraelu i napravila jedan lep rezultat zajedno sve tri. Posle duže vremena smo se malo odmakli od baš samog začelja, od 36 ekipa, bili smo 26. što za naš sport i za trenutne pozicije ritmičke gimnastike naše je stvarno ovaj veliki pomak. Bili smo jako zadovoljni njihovim nastupom. Da. Puno deca ima tog interesovanja zaista za ritmičku gimnastiku i vi je preporučujete? Naravno, pa naravno, mislim, da ono kažemo, što je lepo, je dobro. To je da naša gimnastika može da se počne sa 4 godine, devojčice već mogu da uđu polako. Naravno, program je potpuno prilagođen onome što one da mogu i da isprate i da izdrže, jako je teško držati im i pažnju. Zato su tu razni rekviziti, ne samo naši iz ritmičke gimnastike, vijače, obručevi, lopte, čunjevi, traka, to je već nešto za starije, već su tu i baloni, i one bućkice, i mede, i štapići, i razni, razni rekviziti. Ovo su grupne. Da, to su već naše starije devojčice, seniorke, koje su same osmislile tu svoju plesnu tačku. Tačku, da. Da. Evo, opet idemo. Ovo su malo starije, to je već neki niži školski uzrast. Gde vežbate zapravo? Gde radite sa decom? Pa ono gde imamo najviše deci, gde da kažem na neki način naš glavno mesto glavni gde vežbamo, glavni da centar, da. Tamo gde je i bila ova revija, to je Hala Pinki u Zemunu.
ali imamo kao klub još 9 lokacija u gradu, da bi prosto se približili roditeljima, jer znamo koliko je danas sve komplikovano i sa poslom i sa prevozom, tako da je najzgodnije negdje gdje je najbliže, u nekoj školi, nekom sportskom centru. A uglavnom imate na svim lokacijama po gradu, tako? Pa da, mada ja uvijek kažem ne samo naš klub, nego zaista postoji sad i mnogo više klubova nego ranije u Beogradu koji se bave ritmičkom gimnastikom i da je to jedan najljepših sportova za devojčice, na lep način razvija ne samo oni sportski, motorički, nego i gracioznost, i eleganciju i muzikalnost, sve ove te neke lepe osobine koje jedna mlada devojka treba da posjeduje, tako da roditelji uvijek savjetujem da odu u neku svoju najbližu školu, sportski centar, koji god klub daje da upišu svoje dete, sigurno neće zaželiti. Da, možemo da se vratimo polako u studio, imamo i opet nekoga ko želi da se uključi, da postavi pitanje našim gošćama. Ili nešto prokomentariše. Dobar dan. Dobar dan, želim vam prijatan dan vama i vašim gošćama. Izuzetno mi je drago što imate ovako jako lepe emisije. Mislim, barem u ovaj period, baš ono što mene golicka svaki dan. Htjela bih da kažem, malo mi je čudno, ne znam da li biste složile oba dve gošće, mislim, i ja sam negde u taj, mislim, tu sam neka uzrast. Ranije, da kažemo, mislim, smo se hranili kako smo se hranili, doručak, ručak, večera. Nije imalo podela zdrava i bio, mislim, nezdrava i biohrana. Sada da kažemo, isto to i jedno i drugo raste, mislim, ali kad je bio, ako je ovo 300 dinara, ovo je, da kažemo, 600, 700 do 1000 i po dinara dođe kokosovo ulje, mislim, to je katastrofa. To je moj zaključak, ne znam šta će oni na to da kažu. Ja bih zamolila gospođu nutricionistu. Htjela sam vas da pitam, ne bi bilo loše da nam ponovite adresu, mail adresu Margarite Vesne, ako vam nije problem. I da li je njena knjiga, mislim, ono uvod za ishranu i može da se nađe u knjižarama. A za vašu gošću htjela sam da je pitam, pošto sam ja u godine i čuvam ne jednog, nego troje bolesnih ljudi, jer tako sa godinama ljudi, naši roditelji stare pa ih čuvam, onda negdje da kažemo organizam, ne mogu da jedem hranu koju sam nekad jela. Verovatno ona zna, poznata je ona, mislim, one semenke od susama, bundeve, lana, kombinacije, ja to sameljem i stavim u jednu teglicu, a posebno sameljem samo lan. I onda ja ujutru uzmem, da kažemo, sada da kažemo, jednu breskvicu ako je manja, jedna kajsija, uzmem, da kažemo, vas sam poslušala, naveče uzmem salatu pa meljem, a prepodne stavim, da kažemo, malo, da li da kažemo spanać svež, da li da kažemo brokuli jedan, da li stavim ne kupus nego kelj, jedan listić kelja, onda stavim to mleveno seme, stavim jednu bananu, to sve smutim, popijem. Moj najveći problem je baš me kritikuju što uzimam taj žuti ili brown šećer, ne znam čime da ga zamenim, jer da kažemo sad da stevija je toliko skupa ili je toliko popularna, i onda ja uzmem te malo izmutim, da kažemo, nes, a stavim mlaku vodu pa izmutim onaj prašak, da kažemo, što je, ja ga zovem prašak, da li od soje, da li da kažemo od heljde, mleko u prah, i onda stim da kažemo, to mi je jutarnja kafa, jer tursku kafu retko pijem, vrlo retko postavim. Da, evo sad ću da vam kažem. To mi je negde doručak. Ručak, da kažemo, meso ne volim da jedem, retko ga jedem. Da li da kažemo negde to ona opravdava ili ne? Uopšte ga ne jedem. Šta bi ona na to rekla? Jel da kažemo, meni je ručak, da kažemo, i dve tikvice ispokujem, jednu krišku sira i to je to, mislim. Ili da kažemo, salatu, krastavac i paradajz i malo sira, to mi je ručak. Htjela bih da pitam njeno mišljenje za jedan dan, kako ona to negde. Dobro, hvala vam. Evo prvo da vam kažem. Znači, mail Margarete Vesne je margareta.vesna@gmail.com. Znači, ajde još jednom ću ponoviti, margareta.vesna@gmail.com. Najbolje da je pišete, ja pretpostavljam da knjige imaju, ovu knjigu možete da nađete svakako u knjižarama. Nažalost, mi smo sve knjige podelili. Evo, još jednom ću da ponovim, možda niste uspjeli da uzmete još olovku i papir. Znači, margareta.vesna@gmail.com. Sad, što se
tiče ovih nekih problema i tako, ono što, ja, recimo Maltex, ne znam, evo sad sam se setila kada rekla gospođa što se tiče zaslađivača, ja volim Maltex, ne znam da li je Maltex lječmeni flag, da li njega recimo preporučujete? Da, mislim, ja ne preporučujem šećere, ne preporučujem ni žuti šećer, ali preporučujem med, Maltex, javorov sirup, s obzirom da ste odmah na početku rekli da je to sve skupo. Da, sve. Znači, zašto ne koristiti prirodno, onako, ko što je ono što ima voće, dovoljno vam je. Ukoliko baš hoćete da bude mnogo slađe, onda da vam kažem na što zaista možete da primenite tu urmu. To je jedna stvar. Na početku ste rekli, Dana, da uzimate žitarice zajedno sa semenjem. Da, ono sa mleveno. Sa mleveno. Da, super. Super početak dana. Međutim, u to ubacite... Ali koliko toga pojeste? Da. E sad, dijetoterapija je 3 supene kašike. 5 supene kašike je dozvoljeno ukoliko imate normalnu telesnu težinu, 8 ukoliko ste sportiste, ili ćete to da potrošite. Ali je jako bitno šta ste još ubacili. Da li ste ubacili sušeno voće koje ima dodatne kalorije. Ako je to ta kajsija jedna, ja pravo da vam kažem, ne bih pravila tu kiselo-mlečnu kombinaciju. Da, može sa biljnim mlekom, ok, ali na primjer da stavite u to jogurt, to ja ne bih, apsolutno, ali stvar vašeg izbora. Koje semenke, sve, samo nemojte pretjerivati sa suncokretom, on je nezdrava masnoća. Tako da u principu ne bi ga uopšte stavila u to, ali goljicu, laneno seme samljeveno. Ono što morate isto tako da vodite računa, morate da skladištite na određeno hladno mesto. Rekli ste da samo držite, ili sam vas loše razumela, laneno seme samljeveno u frižideru ili na hladno mesto. Sve ovo treba da držite na hladnom mestu. Ono što ja preporučujem, to je da sve ima etiketu kad ga kupite, da tačno znate šta ste kupili. I da bude zastupljeno 100 grama. Znači 100 grama ovsenih, raženih, ječmenih, sojnih, samljajete, znači te žitarice, ili jednostavno ostavite u određenu posudu staklenu ili u papirnu ili ćete ostaviti u platnenu. Nikako da ostavite u koje kakve plastične i ostalo. Čak nešto ću da kažem da kada popijete vodu iz plastične bočice treba da to bacite, a ne da stavljate i ostavljate, lagerujete da biste napravili u to zimnicu, jer jednostavno plastika ima svoj rok upotrebe i sve preko toga naš organizam to prepoznaje kao štetno. Kada ste već to sve samljeli, onda sve te semenke možete dodati u to ako držite u frižideru. Možete ih ostaviti posebno i onda dodavati kako hoćete. Znači, uzela sam 3 supene kašike tih žitarica, dodala sam 1 supenu kašiku lanenog brašna ili lanenog semena. Samo je napomenuti za čišćenje organizma sa laninim brašnom. I onda sam dodala goljicu, susam. Zašto susam? Imate godine, spominjali ste onaj kelj. Ja svaki dan mojim pacijentima kažem, nemojte da zaboravite da pojedete list kelja. Nemojte da zaboravite list kelja. Znači, očistite ga, napravite u salatu koju već pravite. Nemojte da zaboravite ovaj smuti koji. Zašto? Čuva naše kosti. Znači, to je jedna stvar. Onda dodajete 1, eventualno 2 kašike biljnog mleka. Skinite sa interneta, napravite biljno mleko i koristite zajedno sa tim. Možete vi uzeti kefir, možete uzeti jogurt, ali ne preporučujem da uzimate mleko. Zašto? Zato što vi treba da čuvate svoju vitalnost i svežinu. Mleko zna se kome treba. Kiselomlečni proizvodi imaju svoje opravdanje, to je probiotik, znači treba nešto da nam čuva želudac. Rekli ste da imate problema sa želucom, znači ajmo da menjamo probiotske jogurte,
probiotska, mlijeka i ostalo. Zašto? Zato što i uzimate različite vrste hlebova. Znači, ajme samo, ne morate vi da jedete samo jabuku, ali morate da vodite računa, da ne smete da jedete slatku, preslatku jabuku, da imate i druge namirnice, jer se šećeraš, ili zdrav ste, volim da očuvam svoje zdravo stanje. Ali ne moram ja da kupim steviju, mogu ja da uzmem, dodam nešto što može da isprati moj džep. Da. Da, da. I to je ono. Da, to je najvažnije. Da, da, to o tome pričamo danas. I sad, recimo, koliko je se menjao vaš život kada ste se pripremili za velika takmičenja i uopšte što se tiče ishrane, vežbanja, svega? Pa naravno. I koliko se menja sportistima? Je, pa drugačije, naravno. I tokom bavljenja sportom, naravno, kada počneš i kada si mali. Ja sam konkretno se bavila od svoje 10. do 22. godine, znači to je jedan period od 12 godina rasta, sazrevanja i svega. Ove, i potpuno mi se promenio način ishrane u tom 12-godišnjem periodu i naravno uz rast, razvoj i sve ostalo. A naravno i sad. I sad mi se menja i osjećam te promene i osjećam potrebu za pojedinim namirnicama, nešto što sam jela više ne jedem, jednostavno organizam više ne traži i tako da ono što sam već napomenula, mislim prosto pratim svoj organizam i tako se i ponašam. Da, ajde da kažemo, svakako nam se bliži i olimpijada, jel tako? Mi nažalost nemamo svoje nažalost, da. Predstavnike tamo, ali vi ćete biti tamo. Pa da, ja bih više voljela da imamo vežbačicu na olimpijskim igrama, ali evo ja ću biti kao sudija na olimpijskim igrama u Rio. Pa dobro, jel imate malo treme, ovako to je baš čast? Pa odgovornost čast, je tako velika, jeste i naravno čast i baš sam bila prijatno iznenađena, počastovana tim pozivom od Međunarodne gimnaške federacije, nisam očekivala. Već sam u aprilu mesecu bila na kvalifikacionom turniru drugom koji je organizovan za učešće naših ritmičarki na olimpijskim igrama, tako da taj neki prvi deo treme, da kažem, možda je prošao, ali naravno odgovornost je na prvom mestu velika. Ja nekako uvek prilazim bilo kom takmičenju na taj način, uvek proveravam sebe, a način suđenja u našem sportu je specifičan. I promenio se dosta. Pa promenio se i menja se stalno, to je ono što jeste na neki način možda malo problematično, da ljudi koji vole naš sport prate i isprate, jer im nekako nije baš jasno šta treba da gledaju i šta gledaju, njima se nešto dopada, a onda sudije to odsude malo drugačije, pa im nije jasno zašto je to tako, ali to je sve nekako u cilju pronalaženje najboljeg rešenja za nešto što se zove ne samo sport, nego i umetnost. I znači, sami znate koliko je teško. Da, naravno, osnova našeg sporta je balet. Da. To je azbuka ritmičke gimnastike, a onda sve to, ta tehnika rada rekvizitom koja treba da bude na određenom nivou, treba da zadovolji sve one zahteve koje naš pravilnik traži, pa onda sve to da bude upakovano u tih minut i po, uz te plesne kombinacije koje su sada zahtevne i traže se po našem pravilniku i jako su se lepo uklopile i zaista su lepe kompozicije, tako da nije ni malo lako sve to proceniti, odsuditi, ali evo ja se stvarno trudim na svakom takmičenju maksimalno da maksimalno korektno zaista odsudim i da oni koji su najbolji na kraju budu najbolji. Da. Radite na tome da svakako i neka naša ritmičarka ode na neko takvo takmičenje? Pa naravno, apsolutno, mislim to je cilj svih nas koji smo u ritmičkoj gimnastici, uopšte u gimnastici, pošto osim mene ispred gimnastike će i Dejan Dejanović, sudija u sportskoj gimnastici, biti prisutan u Riju, tako da mislim da svima nama u Savezu je, da kažem, drago sa jedne strane, ali mnogo, mnogo bi nam bilo draže da umjesto nas dvoje kao sudija tamo nastupaju naši gimnastičari i gimnastičarke. Imali nade. To uvijek ima nade, naravno. Da. Mislim, ima talentovane dece i evo sad posljednja ta dva evropska prvenstva, pogotovo za juniore, za dečake i za naše ritmičarke su pokazala da imamo stvarno talentovanu decu. Ono što naravno nama nedostaje jesu uslovi, mogućnost da se trenira onoliko koliko treniraju njihovi vršnjaci u drugim zemljama. Naš sport je dosta zahtevan u smislu dugog treninga i intenziteta treninga, tako da
Evo, nadamo se da će i Beograd dobiti jednog dana gimnastičku salu, kao što je i atletika dobila svoju, pa evo već vidimo divne rezultate već na evropskom prvenstvu, tek juče evropsko koje je počelo u Holandiji, već su naši atletičari ostvarili sjajne te početne rezultate, tako da očekujemo i dosta medalje, ja se bar nadam i želim svima puno sreće u finalu, u nastavku takmičenja. Tako da, evo, zahvaljujući Zavodu za sport na Košutnjaku, Nacionalnom trening centru, mi stvarno smo napravili upravo te pomake. Nadam se da ćemo i u budućnosti imati sa njima tu lepu saradnju i razumevanje da nam pomognu, jer mnogo nam znači zaista, prosto gimnastičarima, gimnastičarkama mnogo znači vreme provedeno u sali. Da. Mirka, ajde, znači bližimo se polako kraju ove jutarnje kafe koja traje već nekih 2 sata, od 10 sati smo počeli, evo, bliži se 5 do 12. Znači da zaključimo i da eto kažemo prosto gledaocima koji su možda sad još više zbunjeni, znači čime da se vode kada biraju svoju hranu i šta je ono što, eto da tako kažem, najvažnije, pogotovo sada su evo topli dani. Znate kako, ja kažem, poštujte pijacu. Jedite sve što je na pijaci. Sve što je na pijaci. Kada je u pitanju meso, onda možete da jedete, da vam kažem, spremite. Ne, nego da vam kažem nešto. Zamenite, ajde da kažem, meso, zamenite sirem, zamenite jajima, kupite to prepeličija jaja, nemaju kolesterola, zdrava su. Drugo, uzmite ribu, čuretinu, konjetinu, ne morate svaki dan da jedete piletinu. Znači, ali to ne znači da treba sad da jedete svaki dan. Ako pojedete bademe, orahe, lešnike, šta će vam onda da morate da imate tu kombinaciju da jedete i meso. Ove čiste semenke božanstvene, eto vam jedan divan puding zdrav za vaše dete, za jačanje kosti i za... Ali nemojte da zaboravite na kelj, ni slučajno. To ima jadut zdravlja. Drugo, nemojte da kuvate. Greote, idite vi u prirodu, družite s prirodom, istežite se, povedite vašu unučad da vide kako to izgleda na baletu, ritmici, dođite vi u vrtiće, pokažite. Toliko toga ima, hrana nije sve, ali bez hrane sve je ništa. Ali moramo da vodimo računa da jedemo, ne budemo gladni, i drugo, da pijemo dovoljno tečnosti i naravno da budemo fizički aktivni. Da, sve smo vas lepo pripremili, lepo vam otkrili danas neke tajne. Milena Reljin i Mirka Raičević, završavamo jutarnju kafu. Reći ću vam samo da vas i sutra ja očekujem, a gost će vam biti kardiohirurg i mislim da će vam to biti posebno zanimljivo. Ja sam Drina Pešić i prijatan dan.